Pogledajte ljudi šta je tornado uradio za pola sata. Pogledajte ovo ljudi, kompletno iščupalo iz korijena. Gledajte šta je Božje davanje. Šverijeri na sve strane. Gdje ste Raja? Evo vidjeli ste, tornado je prošao kroz St. Louis, ja sam taman trebao poslati da siđem u 3, ali ništa od toga. Drveća su polomila sve živo, ograde, samo se čuju hitne sirene, vatrogasci. Da li ima poginuli i povrijeđeni, nemamo pojma. Ali eto, uglavnom, dok čuvam ovdje ogradu, da ne bi kakvi lopovi došli to, neko da snimim, eto, da vam se javim. I uspio sam, pošto sam morao snimiti, svakako i slikat gdje god je šteta napravljena, pa reku uspio da imam to objavim na YouTube da vidite kako je stanje kad tornado prođe. Bilo sunce ovako je u čitavo vrijeme, na jednom samo oblak se stvoriše, jak vjetar, kiša, poče krovove čupat, sve živo, tako da, eto, katastrofa. Ništa, uglavnom vidit ćete snimke, pa eto, komentarčite, ne znam, jeste li bili kad u ovakvim olujama i nevremenima. A mi se čujemo kasnije, kad krenem kući, najvjerovatnije da ću napraviti neku malu odjavu, da vam kažem se još šta desi. Ništa Raja. Lajkujte, šerujte, preplatite se, pa se čujemo kasnije. Znači sve je kompletno zatrpano. Čitav grad je zatrpan drvećima koliko je napadalo. Evo Raja, ovdje je neko ludilo bilo. Udes neki je bio. Katastrofa. Gdje ste Raja? Evo vidim kući. 7 sati je, znači 12 sati sam ostao raditi. Ludilo je bilo, morali smo praviti ograde, svašta nešto popravljati. Da ne ostavimo školu otvorenu. I eto, vidjeli ste oblačić koliko sam mogao snimiti, šta ja znam. Uglavnom, idem se tuširat, idem odmarat. Lajkujte, šerujte, komentarčite, priplatite se, pa se čujemo u narodnom videu. Ćao Raja.